plađaju, to sam pa najbolje, plađa između plađa i tuča. Tuča, da. Ali tipa da li, veruj mi, svaku glupost objave. Da. Ja slikam se, ja slikam noge ovako kući. Bez veze, ono kao, i iza išao neki film i pisalo nešto na verom svojim osjećanjima. Titel, nisam to nisko kako stala na Insta story. I izašao portal, odmah članak. Pogledajte šta je Kija poručila svom supu. Ne, pogledajte šta je Kija poručila nekome nešto. Ja kao, što sam ja poručila, rekao šta je, ulazi unutra. I onda oni izvukli to što prije nisam iskontala kad sam uslikala, oni su kao videli to. Izvuku svaku sitnicu, samo što napišu. Svaku sitnicu. Kao ono pitanje nalazi, ono šta ti na majici piše, surprise me, da li je to bilo. Veruj mi da je tako i ovi pišu. Svaku sitnicu. Može. Zvezom nema, slučajno uslikala.